I pozdrav svima! Otkad ja tako vodim video, kaže, i šta se radi, mackoci moji? Dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Danas je tu sa nama Niko. Lol, koji, brate, mun. Danas, evo ti ga šta radimo, pročitajte tu, pogodi glas. Pošto sam ja kao počeo da se bavim YouTube scenom, hoće. Ali dobro, svakako, pogodi glas YouTubera, mojih kolega. To su sad moje kolege. Au, brate, koliko sam ja jadan. Sam što oni imaju hiljade i hiljade suba, ja nemam 100. Krećemo. Kaže, 99% ne mogu. Prvi nivo, not 3 boda. Ako ne pogodite YouTubera u prvom nivou, idete na drugi gde dobijate hint da li je muško ili žensko. Drugi nivo, not 2 boda. U trećem nivou dobijate fist glas YouTubera i taj nivo nosi bod. Samo bod jedan. Sve manje i manje. Još je skosilo. Reći ću Kika. Sad će čist glas. Kika. Znači imam 2 boda. Znači 2 boda, moramo to negdje da pamtimo. Hoću to pamti, ja nemam mozak da pamti. Hoću. Da, ne to maja rađa. Šaj se, dobro, pogodio sam prvog YouTubera. YouTubericu. Idemo na sljedećeg. Ja sam svi isto samo juče nego kao ne znam, čajz. Ovo je ili Janko ili Baka. Da, ja sam svi isto samo juče nego kao ne znam, čajz. Ovo je čoda. Čoda. Znači, ovdje sam uzal samo jedan bod. Čajz. Dobro, znači za sad imam 3 boda. Ovo je Lea Stanković, sigurno. Da li je realno, šta sam obašio? A još onako zaletio se prvi put kad je bilo najpromenjeni gas, jer imam ovo Lea, sigurno. Pojma šta je ovo. Ovo je onaj mali, onaj smetson, kako se zove, onaj... Onaj njegov, šta mu dođe, nečak, šta mu dođe, onaj mali, ne znam kako se zove, Arslan. Jeste. Znači sad imam, stanite, imam sam 3 boda, Anu sam omašio i ovdje imam 1 bod. To je 4 boda. Neću sad da se zalećem opet ko zame. Hrvatska youtuberka... Oh, nemam. Ne. Morat joj sve... Što sam ja pristala na ovo... Se nida na aparatima. Nika. Ok, može idemo. Što sam ja pristala na ovo... Se nida na aparatima. Ok, može idemo. Nika! Idemo dalje. Znači, kako se danas je grmiti jako, ne znam za vas, ali ja grmim i dolazim sa novom pričom, kao što vidite u naslovu klipa. Sa novom pričom, to može bude neca, ali neću ništa još da kažem, neću još ništa da kažem. Znači, kako se danas grmite jako, ne znam za vas, ali ja grmim i dolazim vam sa novom pričom, kao što vidite u naslovu klipa. Znači, kako se danas grmite jako, ne znam za vas, ali ja grmim i dolazim...
nikad nisam pratio na šturke, pa tako da ne znam. Peti dalje imam. Mislim da ovo je Janko, ali čekat ću. Janko, sigurno je Janko. I pozdrav svima ljudi, sa vama je vaš najavljeni youtuber na balkanskoj sceni. Znači, znam. Ovdje imam dva boda, znači to je sedam. Ovo su noge, znači ovo što vidite, ovo su noge. I pozdrav svima ljudi, sa vama je vaš najavljeni youtuber na balkanskoj sceni, Bogdan Ilić. Telo neraspoređeno, ovo su noge, znači ovo što vidite, ovo su noge. Janko, koga ne bih prepoznao. Udarno je ide neki. Ovo je bas. Baka. Bako prasi. Kako smo rekli. Znači to je 7, 8, 9 bolje. Ano moje, brat. Baba je komunitarac poznati. Ono je aj sad pare u tegu. Na uci, mamu. Ano moje, brat. Baba je komunitarac poznati. Ono njema. To je bilo to, znači koliko imam 9. Komentaru mi pišite koliko ja rekao pamtim ima kao level, dobro si radim. Dobro, eto, pogodili smo, eto, 9 poena ukupno. To je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se ste uživali, ako jeste obavezno, bacite like i za još ovog videa, subscribe-ite sami. Svima u sljedećoj epizodi, pozdrav!